Kosmos Bogi, dobar dan dragi gledalci, narode Srbije i svi Srbi, ma gde bili u svetu, svi ljudi dobre volje, vi ste na kanalu Srbin Info. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, nažalost, užasne su vremene, evo imamo i naredno hitno uključenje, s nama je profesor Davor Kaležić, pomoz Bog gospodine Kaležić. Dobar dan gospodine Zlatanoviću, Bog vam pomogao, Bog nam pomogao i dobar dan svim građanima Srbije. Kažem, evo, teška vremena, opet hitno uključenje, uhapšen je profesor Duško Kuzović. Možete više konkretno da nam kažete šta se to desilo? Nažalost, tačno, danas u prepodnevnim satima profesor dr. Duško Kuzović, inače predsednik Skupštine pokreta MOBA, uhapšen je danas u Bajinoj Bašti. I toliko samo imam kao prvu vest, tamo je zadržan na informativnom razgovoru i uspeo je samo da mi javi da ga drže i dalje posle tog inicijalnog informativnog razgovora u stanici, jer se čeka da dođe UKP ekipa iz Beograda, po čijoj očito nalogu je on i uhapšen. Na teret mu se izgleda stavlja organizacija protesta sada u Beogradu u subotu. Zatim mu se stavlja na teret i javni poziv koji je pokret MOBA učinio pripadnicima vojske i policije Srbije da stanu u odbranu ustavnog poretka i teritorijalne celovitosti Republike Srbije. I stavlja mu se na teret izgleda i to što je navodno organizator borbe protiv Rio Tinta. Kao što znate, profesor Kuzović je učestvovao na dosta ovih lokalnih mitinga, gde je bio na bini govornik i gde je izrekao samo istinu i suštu istinu, i to istinu koju niko ne može osporiti ni na koji način. Profesor Kuzović je istaknuti, da kažem, naš saborac i borac za istinu i za pravdu, a pritome je i neosporno veliki stručnjak, tako da je očito nekome u ovoj državi, ja znamo kome, to je Oskaru, je li tako, i njegovoj ekipi, zasmetala ta velika istina. Mislite Aleksandru Vučića? Da... Pa ja, sad to je upravo poziv. Da, MOBA je upravo na tome i radi. MOBA je uputila taj javni poziv policiji i vojsci Srbije i svim bezbednosnim službama, da utvrde ko se krije iza tog kodnog imena Oskar, čiji je to identitet, ko je taj vrhovni kriminalac Srbije koji odlučuje o životu i smrti svih nas u Srbiji, a za koga imamo dovoljno podataka iz ove Sky prepiske, jel tako? Postoje potpuno jedna osnovana sumnja o kome se radi, tako da pravosudni organi ove države bi morali da reaguju, odnosno morali su već odavno da reaguju, pogotovo što vidimo da je danas bilo ponovo na sceni maltretiranje i hapšenje, prebijanje kosovskih Srba koji su bili na mostu na Ibru u Kosovskoj Mitrovici i koji su pokušali da spreče šiptarske teroriste da prekreće i prefarbaju sve simbole, preostale simbole Republike Srbije u autonomnoj pokrajini Kosova i Metohija, a kao što vidimo vojska i policija i dalje ne reaguju na to, iako su po ustavu i zakonima obavezni da reaguju. E sad, je li dr. Kuzović ima advokata, kako je vaša informacija, kako se brani? Koji način? Nemamo sa njim više nikakav kontakt, on je izgledao u nekoj vrsti izolacije. Ja sam se sa njim poslednji put čuo pre nekih skoro 2 sata i od tada više ne mogu da ga dobijem, niti on pokušava meni da se javi, možda i pokušava, ne znam kakva je situacija. U svakom slučaju mi smo obavestili advokate i čekamo da vidimo da li će se profesor Kuzović u nekom trenutku javiti. Ili ako se ne javi, onda ćemo morati da reagujemo naravno i otići ćemo u Bajinu Baštu, odnosno ovde u Beograd, pošto kažem, informacija je da je došao beogradski UKP tim po njega. Da, teror se nastavlja, evo, čisto dragi gledalci mogu da vide i na kanalu Srbin Info, kao što sam i rekao, gospodin Parović je hitno javio da pravi režim u Smederevskoj Palanci pola sata ranije kontra miting
u odnosu na miting koji je protiv litijuma, ali oni dovode roditelji i decu i prave dečji festival. Pa kao neko ko je dugo u politici, kako komentarišete takve iracionalne postupke vlasti? Ja nisam tu pročitao vest, ali nemam nikakve dileme da je gospodin Parović na izvoru događaja i da on prenosi tačnu informaciju. Ukoliko je taj... treba da govori na tom mitingu i on je organizatore mitinga su mu obavestili da je eto, predsjednik opštine Deči festival pomerio od 12. augusta na 8. i pozvao roditelji sa decom da dođu u pola 7. a počeo već tobogane da postavi. Da, nema, kaže, sumnje nikakve da je Parović rekao sve tačno i kako jeste. Upotreba dece zapravo nije upotreba dece, to je zloupotreba i to je ono što Oskar i ceo njegov tim radi. Videli smo da oni ne prezaju ni od čega, čak ni od trovanja stanovništva. Pre neki dan su za vreme mitinga prašili ljude sa onim sredstvima protiv komaraca. Pitanje je šta je sve unutra bilo, znate, to je vrlo teško utvrditi. U svakom slučaju, malo je što nas zaprašuju sa neba, sada nas zaprašuju i sa zemlje. Očito je da je vlast u velikoj panici, sva njihova nepočinstva, sve izdaje, sva pljačka koju čine već više od decenije, izlaze na videlo. Izlaze na videlo, ne može se više ništa sakriti, nema nikakve sumnje da je narod ustao. Ovo više naprotiv Rio Tinta, to je samo bila inicijalna kapisla. Ovo je sveopšta pobuna naroda u Srbiji protiv izdajničkog, lopovskog, pljačkaškog i mafijaškog režima koji je satro Republiku Srbiju, koji je izgubio skoro 30% teritorije Srbije, predao ju je okupatorima raznim strancima, koji je zadužio zemlju za preko 100 milijardi eura, i koji nastavlja nemilosrdno da pljačka, razumete, vi imate čoveka koji preti narodu da ako pokuša da vrati institucije u ustavni poredak i zakonske okvire, da će se on svim silama tome suprotstaviti. Za to vreme teroristi na Kosovu i Metohiji bez ikakvih problema nesmetano ulaze u sve institucije Republike Srbije, prisvajaju sve institucije, i gledajte čuda, to ne smeta nikome ovde u Beogradu. To je prosto neverovatno i neshvatljivo da on štiti Šiptare, a napada Srbe, odnosno građane Srbije, sve koji su za to da se vrati ustavni i pravni poredak. Gospodine Kaležiću, hvala vam što ste još jedan put dali izjavu za Srbin info i molim vas ako saznate bilo šta se dešava sa gospodinom Duškom Kuzovićem, javite nam pa da što pre objavimo, a ako treba neka pomoć da napravimo neki apel, kažete imate advokate ako je potrebno i Srbin info će vam pomoći da nađemo adekvatne advokate. Hvala najlepše agenciji i novinskoj kući, odnosno pardon, agenciji Srbin info. Malo sam uzbuđen, izvinite što grešim. Da. Svakako bit ćemo na vezi i unapred se zahvaljujem ne samo vama nego i svim građanima Srbije koji će sigurno nesebično skočiti u pomoć i u odbranu ustavnog poretka i vladavine prava i zakona u Republici Srbiji. Evo, poštovani pratioci, slušalci, dragi prijatelji, upravo mi se javio profesor dr. Duško Kuzović iz policijske stanice u Bajinoj Bašti, gde je inicijalno pozvan da da izjavu vezano na okolnosti oko protesta Rio Tinta i tako dalje, u svojstvu građanina. Umeđu vremenu došli su predstavnici UKP-a, inspektor iz Beograda, koji ga je saslušao i profesor Kuzović je sada zadržan u stanici u Bajinoj Bašti, dok tužilaštvo ne odluči u odnosu na iskaz koji je dao tamo u svojstvu građanina. Dakle, taj iskaz je odmah prosleđen u tužilaštvo u Beograd i sad se čeka odluka tužilaštva da li će profesor Kuzović direktno ići u zatvor ili će možda biti pušten. I najzad imamo lepe vesti. Profesor Duško Kuzović je na slobodi. Pomoz Bog, profesore. Bog vam pomogao i Bog nam pomogao. Ako se budemo trudili i hoće. Gospodine
Kuzoviću, vas su hapsili, prevodili u policijskoj stanici. Ne, šta je bilo konkretno? Da budem koliko precizan, drža, da budem precizan, da, da budem precizan, oni su me zvali u svojstvu građanina da dam izjavu na okolnosti objave poziva mobe da policija, službe i vojska se sete kome su podneli zakletvu i čiji interese trebaju da brane, znači naroda, a ne političara. Konkretno ta moja izjava je deo izjave koja je bila i u vezi Kosova i Metohije i konkretno meni je se svidelo to podudaranje praktično obrazaca kojim smo kritikovali odnos prema Kosovu i Metohiji i sadašnji odnos prema Rio Tintu. Konkretno juče su mi komši u Obrenovcu javili da je policija tražila me. Ja sam i bio, imao sam jedan propušten telefonski poziv, zvao sam ga nekoliko puta, nije se javljao. Nakon toga sam pozvao policijsku stanicu u Obrenovcu, oni su rekli da ne znaju ništa o tome. I ja sam se uputio na Taru da se odmorim nekoliko dana do subote. Međutim, jutro sam rešio da ponovo pozovem taj broj i Bogu hvala javili se, ispostavilo se da je to uprava za visokotehnološki kriminal i oni su od mene pitali i videli su da sam ja bio u jednom od njihovih predmeta, pitao sam ih da li je, oni su tražili od mene da dam izjavu u svojstvu građanina, ja sam rekao da li je problem da to uradimo u ponedeljak, oni su rekli ne, mora da to bude hitno. Nakon toga su mi rekli da ta koleginica koja vodi taj predmet je na odmoru, ali da je to i dalje hitno i ako mogu da se javim u najbližu policijsku stanicu. Samo kako nešto bio... su vam rekli da imate pravo da budete sa advokatom, s tim što da vam advokat nema pravo da vam sufira. Vi možete... Da, da. Imajući u vidu da je to, da sam u svojstvu građanina, da su mi rekli da me zovu u svojstvu građanina, ja sam procenio da nema potrebe da idem sa advokatom. Sa druge strane, svaku reč koju sam rekao u javnom prostoru, ja sam 10 puta izmerio i ne ponavljam, ja stojim iza nje i sada i za 10 godina. Na kraju krajeva i cela ta priča oko Rio Tinta, ako vratite unazad zadnje 4 godine i vidite šta sam govorio, ja govorim i dalje isto i radim i dalje isto. Prema tom, imam isti stav prema tom problemu i to svi ljudi znaju. Tako da oni su me obavestili, ja sam procenio da nema potrebe da se pojavim sa advokatom. Kako sam bio na Tari, najbliža policijska stanica je bila u Bajnoj Bašti, oni su me najavili da ću da dođem. Ja sam se javio u policijsku stanicu, dočekao me dežurni inspektor, ja sam dao, sad trenutno se nalazim ovde na trgu u Bajnoj Bašti, izašao sam upravo pre 15 minuta iz stanice. I on je bio jako ljubazan, nemam ni jednu reč, znači primedbe, sa njim je bila još jedna koleginica, čak se u nekoliko navrata pojavio i komandir i konkretno pitali su me na okolnosti poziva policiji, službama i vojsci koji smo objavili na Telegram kanalu MOBE i na mom Twitter nalogu. Ja sam objasnio i zašto i kako, objasnio sam da je to u stvari... da podsjetio sam da postoji rezolucija 1244, da mi kao država imamo obavezu da poštujemo zbog našeg interesa tu rezoluciju. S druge strane, rekao sam da cijela ta priča oko povlačenja naše vojske, naših policijskih snaga, civilne zaštite, a potom sudstva i ostalog i predaje terorističkoj državi Kosovo nam ne služi na čast i da je to ugrožavanje suvereniteta, a posebno ovi poslednji događaji koji su bili u vezi ponašanja Albina Kurtija i njegovih naredbi, gde oni bukvalno sprovode najužasniji teror nad srpskim stanovništvom, ali je po meni od tog užasnog terora postoji samo još jedna užasnija stvar, a to je naše ćutanje, ćutanje naše državne administracije i svega ostalog. Tako da taj video u principu se izvorno odnosio na taj problem, ali je na neki način meni je bilo u tom videu simpatično kad sam ga dobio, da je neko u stvari napravio paralelu sa slučajem ubijanja Srbije rudarenjem i našao potpuno identičan obrazac koji je primenjen na Kosovo, da se isti taj obrazac primenjuje i na pitanje opasnosti i rudarenja
litijuma i ostalih otrova po Srbiji. Objektivno iz tog videa, taj autor koji mi je to poslao, ja ne znam ko je, ali hvala mu što je to uradio, on je bukvalno postavio pitanje da li ti ljudi koji se nalaze iza mojih reči o Kosovu, da li će ti ljudi da brane na isti način, istom snagom i sa istim rezultatom naša ognjišta i naša imanja ovde u Srbiji. Naravno, odgovori svi sami znate. Tako da konkretno to je suština bila tog videa. Nakon toga je se pojavio se još jedan inspektor za koga su mi rekli da je došao iz Beograda i sa njim sam obavio razgovor. Nakon toga su predali zapisnik tužiocu i tužilac je dao mišljenje da nema elemenata za krivično gonjenje i obavestili su me da sam slobodan. Moram da kažem da je policija u Bajinoj Bašti bila izuzetno ljubazna, da su bili jako kooperativni, da ni jednim gestom ja nisam bio ni šikaniran, ni povređen. Dobio sam kafu, dobio sam vodu, dobio sam svu potrebno uvažavanje. Znači, to moram da kažem. Takođe i taj službenik koji je došao, kako mi je rečeno, iz Beograda, baš ga tako nazivam službenik, i on je bio jako ljubazan, pitao me o celokupnoj situaciji u vezi protesta i oko litijuma. Ja sam mu rekao da ću biti u Malom Zvorniku u petak. Možda pitao ko vas plače i tako. Ne, nije bilo tih. Ne, nije bilo tih. Takvih vulgarnih pitanja nije bilo, jer moja finansijska situacija i moje imovinsko stanje govori da od toga nema ništa. Mislim, oni to veoma dobro znaju i ja to znam po pismima koji mi šalju izvršitelji, sudovi i tako, ali mislim da ne treba o tome javno govoriti, jer ne želim u sebe da pravim, kako bi rekli, lažnog heroja na pogrešnim temama. Tako da nisu me to pitali, pitali su me za da li ću se pojaviti na protestu u subotu. Da, pojavit ću se i ovaj put to kažem, pozivam sve građane i opominjem ih da oni imaju obavezu, da imaju svoje mišljenje, da to svoje mišljenje trebaju da brane javno, pa makar ostali sami protiv svih u tom svom mišljenju. U ovom trenutku pozivam ponovo da svi prevaziđemo razlike, da batalimo politiku čoveku kome je ugrožena egzistencija, ugrožen nivo, opstanak, život i manje. Taj nema mogućnosti da kaže da je demokrata, republikanac, monarhista, anarhista ili šta već. Već jednostavno mi branimo naše gole živote, branimo naše imanja, a oni sa druge strane brane milione i milijarde. Znači, ja tu ne vidim ni jedan sekund za diskusiju. I prema tome mi nastavljamo da branimo svoje, da guramo svoje. Mi volimo ovu Srbiju, na kraju krajeva svaki od njih ima negde da ode. Svi oni koji su došli u Srbiju, imali su gde da odu, ali mi nemamo gde da odemo. Znači, ovo je naše utočište i naša linija poslednje odbrane. Mi u centralnoj Srbiji naročito znamo da su naši preci napravili tu državu. Znamo koliko ta država košta i ja ovim putem poručujem svim džukelama koje nam laju na pragu, da mi isto tako znamo da branimo ovu državu kao što su naši preci znali da je napravo. Znači, nema popuštanja, nećeš kopati, mi predlažemo da se razvija domaća poljoprivreda, domaća privreda, da se zatvori tržište za većinu stranih kompanija, da se to tržište otvori za domaće firme, da se pruži sva potrebna pomoć domaćim firmama i vidjet ćete, mi nećemo našu zemlju prepoznati za 4 godine, a ako dozvolimo da oni kopaju, da uzimaju šta hoće, od naše zemlje neće ostati ništa do jedno veliko đubrište. Mi to ne smemo da dozvolimo i nećemo dozvoliti. Mi naša imanja ne damo i branit ćemo ih po cenu života.